Malie. Dajte mu, da jede ne kifle drvene, što su 20 minuta čekale u pekari, nego milkshake. Malije, dajte mu 100 evra ispod jastoka, dajte mu. Malije, dajte mu griz. Čale, izmuzi kravu i daj mu prvo mleko ovom malom, malije, i kozu isto, kozi mleko mu daj, no jača. Da ja kosti da Bože oprosti. Malije. Daj mu griz, da jača, da ne bude slab, da može se bije sa drugima generacijom. On je mali, on ima mnogo malo godine, on je prvi mjesec izašao iz utrobe, iz bazena. Bio u bazenu. A Keva kaže, wow, rodila, osjetila, kaže žena, da on udara nju stomakom, nogama u stomak i ona kaže, moram idem. Malije, moraš da mu skupljaš pare, 100 evra svaki 10 dana, pa kad poraste 18 godina, onda mu daj te pare, nek potroši za jedan dan. Nek ide u Mek i nek jede burek. Malije, daj mu te drvene kifle što su ostale. To kad napuno 18 godina. I taj burek, onaj... 85. 1985. godine daj mu burek kada mu ne imao 25 godina. Ima da se ga sačekam sa burekom. Ima da mu napravim sa čekušu sa burekom i da mu kažem, sine, evo ti burek iz 1985. godine, 17. januar. Malije, hoće malo, ali kad bude porast, on će više da jede. Normalno. Malije. Ko je mali, taj će da poraste. Ha. To je logično. A ko je veliki, taj će da se spusti. Što vremenom sve ono, pa ono, ovaj ide ovako, ovaj ide ovako. Ali mali je super. Pozdrav za malo ko je mali, dok ne poraste, bit će mali. Značimo ga meni, Milojica. Milojica. Pozva za malo koji tek se rodio. Jesam Meli. Kevo, nemoj da mi daješ tvrdu hranu. Moram mekše da jedem. Nemoj da mi daješ pasulj. Ja sam Meli, ja imam 30 dana rođenje. Izašao sam iz bazena. Ne mogu da se prilagodim pasulju. Nemoj mi daješ pasulj, grašak i buraniju. I daj mi McDonald's Big Mac. To mogu da jedem. To je mekanije. Jedi burek, brate! Ali te kad poraste, kad dobije zube, kad ono... Kad mu bude porasti zubi, onda će da bude... Ona će ići ko zubara, pa će da mu ona lekarka da mu buši ovde, pa ovde... Bez veze! Pazi, imaš zube, a ovo moće... Mislim, bolje da nemaš zube, nemaš šta ti buši. Mali! Jedi burek, ali kad porasteš. Ali kad sad nemoj da ješ burek, sad jedi samo mekanu hranu, jer nemaš zubiće. Meni, još nisi ni prohodao. Još nisi počeo ni da govoriš, mama, i tata, i sve krva. Mama, nemoj da mi daješ malo, nego malo. Pozdrav za malo.